Današnju emisiju otvaramo pričom, odnosno tekstom koji je objavljen u današnjem listu Vreme, pet žena koje dele iskustvo seksualnog nasilja u Petnici pričale su za taj list, onome što su preživele. Sve kao zlostavljača imenuju istu osobu i kažu da su u kontaktu sa više od 20 drugih žrtava. Svi slučajevi su prema tvrdnjama više advokata zastarali. O ovoj temi pričam sa Sanjom Pavlović iz Autonomnog ženskog centra. Sanja, dobar dan i hvala vam što ste ovde. Dobar dan, hvala vama na pozivu. Kako ste vi reagovali danas kada ste kupili Vreme, pročitali ovu priču? Dakle, ponovo priča za koju su mnogi izgleda znali, ali ona ostala sve vreme iza zatvorenih vrata. Jeste. Prvo što želim da kažem jeste zapravo jedno veliko bravo i veliko hvala svim ženama koje su odlučile da javno govore. Hvala Jovani Gligorijević i Vremenu na ovom sjajnom profesionalnom tekstu koji zaista bi trebalo da bude nekako uzor svim novinarima i novinarkama kako se o ovim temama piše, koliko dugo se priprema i kako tekst treba da izgleda. Ja moram da priznam da zapravo, nažalost, nisam iznenađena da čujemo ovakve ispovesti iz Petnice, ne zato što je to Petnica kao takva, već zato što znamo da seksualno nasilje je problem koji prožima celokupno društvo, prožima sve institucije, uključujući obrazovne i medicinske i radna mesta i slično. I nekako mi se čini da je Petnica zapravo bila dosta plodno tlo za upravo ovakav vid seksualnog nasilja, s obzirom na to da govorimo o deci, o maloletnicama, da govorimo o situaciji da su one izolovane van svojih kuća, van bliskih kontakata i da provode tamo i dane i noći u nekom dužem periodu. I mislim da baš zbog toga to je ono što čini ovu situaciju posebno specifičnom i posebno osetljivom i posebno zapravo lakom da se zloupotrebi. Ono što sam vas pitala na početku jeste da se čini da je ova priča ostala iza zatvorenih vrata, ali opet se čini nekako da su mnogi znali za to što se dešava. O tome svedoči upravo i ono što se navodi u tekstu, da je tadašnji direktor Vigor Majić i sadašnji direktor Nikola Božić, oni kažu delimično ili u potpunosti negiraju da su im bili poznati detalje ovog događaja. Božić je izričit u tvrdnji da o tome danas ništa ne zna, dok Majić kaže da je dobijao samo žalbe na verbalnu grubost. Da li je u ovom slučaju trebalo da se reaguje, da li je institucija u ovom slučaju Petnica nije reagovala, da li vidite tu njihovu odgovornost ukoliko je neko njima nešto napominjao? Vidim zapravo odgovornost pre svega uprave. Vidimo u tekstu da je tu bilo različitih pokušaja da se upravi stavi do znanja šta se dešava, da uprava nije imala nikakav vid saosećanja prema tim devojkama, devojčicama koje su se njima obraćale, da čak i dan danas postoji dakle negiranje da su se neke stvari znale, iako žene tvrde da su zapravo svi to znali, bar oni koji se pominju u tekstu. Ono što vidim kao nekoliko je stvari, jedan od velikih problema koji se vidi samo na osnovu ovog teksta jeste duboko nerazumevanje seksualnog nasilja, nerazumevanje nasilja prema ženama, prema devojčicama generalno i duboko zapravo potpuna rodna neosetljivost, dakle odsustvo bilo kakve osetljivosti i empatije prema žrtvama. Ono što vidimo da iz uprave kažu i bivše i sadašnje, znali su eto za možda neku, da kažemo, verbalnu agresiju, nisu posumnjali da je reč o seksualnom nasilju. Međutim, to nekako samo po sebi je crvena lampica. Kada imate nekoga ko je na poziciji autoriteta u jednoj takvoj ustanovi i ko se prema maloletnim osobama odnosi sa verbalnom agresijom, dakle, to je već samo po sebi poziv da se reaguje. Dodatno, čini mi se da ta neosetljivost se vidi upravo u tome da niko nije se nekako zapitao zašto su baš samo devojčice i devojke te koje su bile fotografisane ili te koje su preživljavale tu verbalnu agresiju, kako oni to nazivaju. Dakle, da li tu možda ima još nešto? Dakle, to je problem koji je nekako čini se od početka rodno osetljiv i bilo je nužno da se ispita šta je pozadina takvih radnji. Dodatno, ono što se vidi iz teksta jeste da to koliko je postojalo odsustvo empatije prema žrtvama, toliko je postojala empatija prema samom muškarcu koji je dakle optužen za ova dela i vidimo da nekako iz uprave
čini se da im je teže da nose na, da im je bilo teže da nose na savesti svog saradnika, kolegu, nego da zapravo nose na savesti živote ne jedne, ne dve, nego pet, dvadeset. A da li bi, Sanja, nešto, izvinite što vas prekidam, da li bi nešto promenilo, odnosno da li bi ta crvena lampica o kojoj pričate bila mnogo ranije upaljena da je žena bila na čelu Petnice? Ne nužno. Ja volim da verujem da da, zato što smo kao žene generalno, kada govorimo o seksualnom nasilju, češće izložene različitim oblicima nasilja, uključujući dakle i seksualno, i onda u tom smislu možda postoji mogućnost da će se pre prepoznati neki znaci da se nešto takvo dešava. Naravno, nije ni poenta samo u senzibilizaciji, potrebno je znanje. Potrebno je znanje da neko ko sedi u upravi ustanove koja radi sa maloletnim licima ne bi nekako smelo da da izjavu da nisu prijavili policiji zato što nisu imali pristanak žrtve. Dakle, mi ovde govorimo o osobama koje su maloletne. Oni su bili u obavezi da to urade. Bili su u obavezi, dakle, da znaju vrlo dobro sve zakone koji se tiču odnosa sa maloletnicima i šta bi mogli i morali da urade u određenim situacijama. Sanja, predlažem sad na trenutak da prekinemo razgovor, da čujemo novinarku Jovanu Gligorijević, koja je autorka ovog teksta koje je danas objavilo Vreme, pa ćemo nastaviti razgovor. Motiv mojih sagovornica je bio pre svega da, pošto još uvek nisu sigurne, dakle, to u tekstu ne postoji, zato što ja nisam uspela da dođem do dovoljno dokaza da li osoba koja je, koju označavaju kao svog nasilnika, još uvek ima kontakta sa decom. Znamo da je u januaru bilo pokušaja da održi predavanja i da ide na izlet sa decom osnovnoškolskog uzrasta. Njihov motiv je bio zapravo da upozore roditelje i drugu decu na ono što se njima dešavalo. Pri tome ja moram da kažem, njihov motiv kada sam pitala šta žele od izlaska u javnost je bio već jako, jako nisko spuštena lestvica očekivanja, baš zbog toga što su, pa neki od njih i više od decenije, prolazile kroz različite forme odbijanja, da ih bilo ko sasluša, umanjivanja njihovih iskustava, pokušaj da se apeluje na njihovu, ne znam, savest ili samilost prema nasilniku, što se i vidi sve u tekstu, dakle, koji su izgovori onih odraslijih, starijih i zrelijih od njih bili u njihovim iskustvima. I dalje razgovaram sa Sanjom Pavlović iz Autonomno ženskog centra. Evo, čuli smo šta kaže autorka teksta Jovana Gligorijević. Da li očekujete sada ponovo ono što je javnost radila i grešila, postavljajući pitanje zašto je neko ćutao, kad je odlučio da govori o tome, ili smo neke lekcije, nažalost, naučili kroz brojne primere o kojima svedočimo u prethodnim mesecima i godinama? Pa, voljela bih da verujem da smo naučili i sigurna sam da postoji deo društva, možda manji, koji jeste nešto naučio i jako je, zapravo ovo je jako kratak period. Mi o seksualnom nasilju ne govorimo, o seksualnom nasilju nad decom tek ne govorimo i ovo je jako kratak period da bi došlo do nekih suštinskih promjena. Ono što bih ja voljela da vidim u budućnosti jeste da kada govorimo, evo, upravo ovako o određenim institucijama, reći ću da smo nešto naučili onda kada vidimo primere da se ugled institucije, ugled određene ličnosti ne meri po tome koliko će dobro da zataška određenu situaciju, već baš suprotno, da ugled se meri po tome koliko dobro je ta situacija rešena, koliko dobro se o njoj i otvoreno razgovara, koliko se stavlja u neki širi kontekst i koliko smo, dakle, spremni da zaista zaštitimo i one koji su već nešto preživali, ali isto tako i sve buduće. U tekstu se također navodi da osim ovih pet žena, odnosno devojaka koje su pričale za Vreme, ima više od 20 onih koje su zlostavljene. Da li očekujete da će neki od tih 20 devojaka nakon ovoga podneti prijavu i da će ovaj postupak biti rasvetljen u tom nekom pravcu? Pa ne možemo znati. Koliko sam videla u samom tekstu, koliko sam upoznata, konkretno ovih pet žena nisu u mogućnosti da podnesu prijavu s obzirom na to da su dela prosto zastarela ili da delo seksualno uznemiravanje kao tako nije ni postojalo u momentu kada im se dešavalo. Prosto nadam se da će postojati i taj određeni broj devojaka i žena koje će moći i na pravni način, dakle, da pokrenu pravne procedure i da će nastaviti
nasilnik moći da bude i pravno procesuiran. Međutim, čak i ukoliko to nije slučaj, čak i ukoliko to nije moguće, a čini mi se da pred našim institucijama to je jako teško s obzirom na to koliko je vremena prošlo i da su zapravo dokazi jedini koji su postojali, dokazi uništeni, mislim da je važno da se okrenemo i nekim drugim vidovima zadovoljenja pravde u smislu javne osude, u smislu javnog verovanja žrtvama, da je važno i da je to jedini način da podstaknemo i njih i sve druge žene da se jave, jer ovakvih slučajeva ima i bit će ih očigledno još, jer se ta Pandorina kutija otvorila i žene su počele da govore. I mislim da je važno da nekako razumemo da seksualno nasilje je s jedne strane vrlo jedna lična trauma svake od žena koja to doživi, ali čini se da je toliko rasprostranjeno da zapravo postaje jedna kolektivna trauma, kolektivna ženska trauma, da je to deo ženskog iskustva i da jedini način da idemo ka oporavku jeste da o tome govorimo i da naiđemo s druge strane na poštovanje i na uvažavanje našeg dostojanstva. Sanja, kažete, očekujete neku vrstu javne osude. Evo, čuli smo izvinjenje gospodina Vigora Majića. Da li vi znate zbog čega se on izvinio? Kome je bilo upućeno to izvinjenje? I zbog čega? Pa ja bih zapravo ponovo se vratila na ono što su i same žene rekle u tekstu, da one ne prihvataju to izvinjenje zato što ono dolazi toliko kasno i ono dolazi u momentu kada je izvesno da će ceo slučaj procuriti u medije, da će biti objavljeno, da će biti javno o tome šta se dešavalo i koliko je bilo neadekvatnih reakcija od strane uprave. Tako da, eto, odgovorila bih zapravo njihovim rečima. Ovo izvinjenje je na neki način bilo iznuđeno i to je ono što sam i malo pre rekla, voljela bih da se ugled više ne meri po tome kako ćemo u tajnosti rešavati takve situacije i zataškavati ih, nego u tome da ćemo javno govoriti o tome sa čime se suočavamo, jer to je jedini način da stanemo na put seksualnom nasilju. Da li vi sada očekujete brzu reakciju tužilaštva, recimo u slučaju Aleksić, ona je bila veoma brza? Pa vidjet ćemo, evo, za ovaj slučaj, kako sam i rekla, dosta je teško reći da li je moguće bilo šta procesuirati, da li tužilaštvo ima mogućnosti da to uradi. Naš sistem je nekako tako postavljen da ovakve situacije kada se nešto tako davno desilo zapravo su vrlo ograničena uloga tužilaštva, vrlo su ograničeni zakonima i to se razlikuje u odnosu na neke druge države u svetu poput Amerike, gde u stvari postoje mogućnosti zakonske opcije da se kada je reč o velikom broju žrtava, kada je reč o tome da je veliki interes javnosti da se taj neko procesuira, da se sazna šta se dešavalo i da žrtve dobiju zadovoljenje pravde pred institucijama, oni dakle imaju te mogućnosti za to. Kod nas to i dalje nije tako jednostavno, tako lako. I sami tužioci, i same sudije često i sami imaju neki vid i predrasuda, nerazumevanja problema, pre svega neverovanja žrtvi i ceo taj krivični postupak jeste, i to žrtve uvek tako opisuju, kao dodatnu traumatizaciju. Tako da, eto, opet bih ponovila to da je važno da razmišljamo šire od same institucionalne pravde i da vidimo gde je uloga svakog od nas, pojedinca i pojedinke, da doprinesemo zaustavljanju ovog problema. Da, i svakako ne bi bilo loše da se sistemski pristupi ovim slučajima, s obzirom da se dešavaju veoma često, bar tako izgleda, zato što se pojavaju u javnosti, a ko zna šta se dešava iza u drugim institucijama. Sanja, hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama.